Ne znam da li znate da će se desiti jedan divan beogradski koncert, sve u okviru manifestacije koja se zove Sanremo Giovanni World Tour. Tu manifestaciju organizuje Italijanski institut za kulturu u Beogradu i Centar beogradskih festivala u saradnji sa ambasadom Italije. Dogodit će se za dva dana, 27. oktobra. Tu će biti specijalni gosti i tu među njima moja najspecijalnija Lena Kovačević. Dobro bi došla. Bolje te našla. Kako si, jesi dobro? Pa konačno, da. Da, dobro, dobro. Hvala Bogu i divan, evo, divan povod, stvarno. Pa dobro, divan povod, ti toliko radiš, tako da to konačno je nekako sa mestom. Pa jeste, u stvari ova jesen je nekako, kako da kažem, meni je uvek posebno draga i lepa, jer se uvek neke nove lepe stvari dešavaju. Evo, pre godinu dana sam bila gost na koncertu Lare Fabijanu u Areni i evo ovaj jesen opet tako da nekako, kažem, obeležena nekim stranim izvođačima koji dolaze u Srbiju. I veliko hvala što sam pozvana i nekako hvala Institutu italijanske kulture, ambasadi Italije, kao i CBEF-u, s kojima sam već puno puta radila. To je Centar beogradskih festivala, kao što si već ti lepo i najavila. Ali eto, tako da kažem, stvarno je veliko zadovoljstvo što oni dolaze u Srbiju. Šta je to, Leno? Dakle, kao festival pravi neku turneju, jel? Ja sam to tako nekako laički shvatila. Apsolutno, i mene kad su zvali nisam odmah razumela, evo za ljude da bi razumeli o čemu se radi. Dakle, imamo mlade takmičare San Remo festivala. I njih nekoliko koji su najistaknuti, fenomenalni su pevači, imaju već svoju originalnu muziku, ali izvode takođe i poznate pesme italijanske. Tako da ćemo čuti Karuza, čućemo neke velike, velike melodije koje ja isto posebno volim. Oni zapravo dolaze u Srbiju i u neke velike gradove lepe Balkana i Evrope i promovišu ne samo San Remo, zato se i zove San Remo Giovanni Tour, nego u stvari promovišu svoje talente i promovišu italijansku kulturu i mislim da je to nešto što je stvarno fantastična ideja. Jer u suštini sad mi imamo divnu gošću, odmah da je kažem, Jelenu Gavrilović koja će voditi program, moju drugaricu, i zajedno ćemo nešto i otpevati i to mi je onako, da kažem, posebna draž. I nazve smo zapravo jedini gosti odavde, ali ono što je fantastično, zamisli ideju da mi pošaljemo, na primjer, 5-6 fantastičnih pevača odavde, ili muzičara, ne moraju da su pevači, to pričamo o ogromnom broju muzičara koji dolazi ovde, i oni će ići po gradovima Italije da pevaju i našu muziku i stranu muziku. To je predivno i mislim da je stvarno božanstvena ideja. Da, jel postoji neka varijanta da na kraju tog puta neko naš završi na onoj predivnoj bini? Neko naš, da ne kažem ti. Neku razminu studenta, da. To bi bilo lepo. Ja se beskreno radujem nekim koncertima koje ću imati u Nemačkoj, doduše u drugom delu ove radne godine. Ali ovaj, recimo, repertoar koji ću sad izvoditi sa Italijanima sam ja već u Nemačkoj pevala, tako da ga dobro poznajem i to je ono što je isto jako lepo. Dobro, što se mesta tiče, postoje dve opcije, je li sad u zavisnosti hoće da bude kiše ili neće da bude kiše. Jedna je Kalemegdan, a druga je Dom omladine. I sad kako to funkcioniš? Pa mi se nadamo da će biti na Kalemegdanu, zato što spominju to da će u sredu biti lepo vreme. E onda u tom slučaju smo, inače ulaz je otvoren, dakle nemamo nikakve ulaznice i sve, tako da pozivamo ljude da dođu, posebno ako je lepo vreme i sa decom, jer je koncert u 7 i mislim da je to isto lepo, da. Tako da, koncert se samo održava baš na onom Vidikovcu na Kalemegdanu, tako da je, mislim da je jedna divna božanstvena lokacija i nadam se da ćemo biti tu. Ako nismo tu, isto je lepo Dom omladine, ulaz je slobodan, tako da... Dobro, mlada pevačica koju slušamo također će biti deo ove turneje. Znači, šta će ljudi moći da čuju? Moći će da čuju, u stvari, hitove, ili tako? To neće biti muzika koja je nepoznata. Tako je, moći će da čuju hitove, ali mislim da ću ja zapravo o samom programu mnogo više znati sutra, zato što mi sutra u 6 imamo probu, kada ćemo proći sve pesme i čini mi se da će svi ti ljudi koji su tu, jel, kao takmičari bili San Rema, sigurno opevati i neke pesme koje mi možda odavde sad i ne znamo, kao promociju možda svojih pesama, ali evo ono što je super, je da sviramo i kafe i da će ovaj orkestar da otpeva kafe i to mi je onako stvarno baš zadovoljstvo. I taj duet koji će otpevati sa Jelenom, jer ja volim ženske duete i mislim da je ta italijanska muzika, ja ne znam da li ima jezika na kome se lepše peva. To sigurno je lakše od srpskog. Nekako je sigurno tako i su došli već oni u Beograd. Jel imate i taj deo da je malo... Stižu sutra. I čeka i koktel i očekuje i silni neki program u Srbiji. Tako da mi je onako stvarno interesantno da čujem naš njihove utiske i pretpostavljam gde će ići da jedu. To sve znamo i ti i ja.
Tako da sve nekako ide kako treba. Ide kako treba. Znaš li ti da smo mi danas malo gledali i pratili smo šta ima kod tebe i onda smo naišli na jednu biografiju, moja Dejana i ja, i kaže, započela je svoju karijeru 2004. godine turnejom sa Kraljevskim holandskim orkestrom. Ti znaš što to znači? Sljedeće godine, 20 godina. Da, to je 20 godina, da, to je neverovatno. A da ne pričam da smo sa 14-15 već uveliko imali ozbiljan bend u Srbiji i ljudi koji negde, kako da kažem, vole tu funk muziku i tu scenu i koju poznaju. Mene stvari znaju još iz Jim Walsha i uopšte to su ljudi s kojima sam ja kasnije studirala. Mnogi od njih su postali fantastični su muzičari koji sviraju i širom sveta, neki su i ovde i putuju po svetu i sviraju. Tako da sam jako ponosna i na te neke naše ljude s kojima sam ja krenula i posle zapravo studiju Amsterdam i onda 2004. Taj početak. E sad, u tom smislu, da li će ovo 2024. biti za tebe godina u kojoj ćeš obeležiti taj jubilej? Pa ne znam, sad si me zbunila, da nije mala stvar. Pa nije mala stvar uopšte. Ali čudno što se ja osjećam. Onda imam kao da sam dobeležim kao 4 godine. Ali to ti je mladost i iskustvo u jednoj osobi. Znaš šta je fantastično? Fantastično je kako godine prolaze. Nekako, znaš, svake godine snimamo novu muziku i svake godine sad smo imali album koji je izašao. I onda, znaš, menja se priča. Ovaj posao je neverovatan zato što nemaš osjećaj vremena. Znaš, nemaš osjećaj kao imam firmu 20 godina, moja firma 20 godina. Ti nisi ista. Ti koja si bila pre 20 godina, tako da samim tim i ta muzika drugačija. Baš neverovatno. Kad si bila prošli put kod mene, pričali smo o tome, došla si u stvari da najaviš tvoj kafe, ali na vinilu. LP, tako je, da. Zanima me kako je to prošlo. To je prošlo fantastično, mislim i to prolazi fantastično i hvala ljudima. Prvo, iskreno govoreći, mi stvarno nismo znali kako će se prodavati. Prvo, ploče se više mnogo manje, jel tako, upotrebljavaju nego što su nekada. A opet nekako su i postale moderne. Tako je. Definitivno po ovome što mi vidimo je da se one vraćaju u modu. Posebno je interesantno što je bela ploča, znaš što je beli LP, što je ljudima to interesantno. Najviše poklona koje dajem ljudima i koje me ljudi mole da, na primjer, potpišemo za venčanja, za rođendane, putuje prijatelju u inostranstvo, pa nosi su upravo ploče, što je baš interesantno. Pa se prodalo tu nešto ili ti samo nosiš sa sobom i deliš kao autogram. Jeste, prodaje se mnogo lepo. Mnogo lepo i ono što je divno je da se prodaje, ne smijem sad, neću govorim o tačnom mesta, ali i u velikim tim lancima, prodavnica, ali i pumpe i tako dalje. Ne, meni je drago da ste vi pogodili sa tom poslovnom odlukom. Album je izašao zapravo u aprilu. Mnogo ljudi i ne zna još uvek da je album izašao, tako da, znaš, i ta promocija nekako stalno mora da se radi, zato što ljudi jednostavno više ne očekuju da se muzika štampa. Znaš, muzika izlazi samo digitalno. Onda kad kažeš nekome kao, ali mi imamo, kao imamo LP, znaš, niko ne veruje. Da, možda smo se i odvikli fizički od kupovine takve vrste. E sad, rekla sam na početku nešto što nije sasvim tačno. Rekla sam, idemo sada samo na najlepše priče. Međutim, kada se setim petka i kad se setim te vesti koja je stvarno šokirala je umetnike u Srbiji, glumce u Srbiji, nas novinare koji smo imali tu sreću da razgovaramo sa njim, koja je sasvim sigurno šokirala tvoju porodicu s obzirom na to da ste se jako dobro poznavali. Govorimo o odlasku Jagoša Markovića. Da, htela sam da te pitam, koga smo izgubili, Leno? Pa, znaš šta, mnogo ti hvala prvo što si to spomenula, zato što, znaš, takve nekakve vesti uvek imate osjećaj da nemoj da se ljudi rastože, pa nemoj da, ne znam, znaš, pogotovo nikad nema dovoljno vremena za takve nekakve stvari, ovakav razgovor na televiziji. Ima za privatan neki razgovor, tako da je lepo da o tome pričamo ovako. Prvo, mnogo mi se dopalo, danas sam videla da je Duško jedan intervju koji je dao, apropo, naravno, divnog prijateljstva sa Jagošem, rekao je, kad god sam pričao sa njim, imao sam utisak da pričam sa detetom od 10 do 12 godina. Pazi, od 10 do 12, nikako preko. I to je ono što je neverovatno za Jagoša. Ja mislim da će svi ljudi koji su radili sa njim i koji su se družili sa njim reći isto da je stvarno je taj njegov raskošan talenat nekako bio u telu jednog stvarno deteta, dečaka. Meni se to kod njega beskrajno sviđalo i ja sam imala neverovatno strahopoštovanje prema njemu, a srela sam mnogo velikih ljudi, mnogo velikih umetnika u životu i prošlo i kroz moju kuću i kroz moj život i nekako prema njemu sam stvarno imala jedno posebno strahopoštovanje jer sam smatrala da nosi
jedan neverovatno zanimljiv svet u sebi. Znaš, koji nekako ne možemo da dokučimo. Drugo, rođen je na prostoru gde mislim da je rođen u Španiji da bi bio Pedro Almodovar. Da je rođen u Americi, bio bi neki veliki američki reditelj. On je jednostavno bio čovek neverovatnog talenta i upornosti da ono što u svojoj glavi vidi i zamisli da to i ostvari. U ovim teškim uslovima mi moramo da znamo da živimo u Srbiji, da živimo na Balkanu, gde vi da biste napravili predstavu, da biste napravili nekakav dobar projekat, neophodna su novčana sredstva s kojima je on uvek uburio. I konkretno za recimo Urnebesnu tragediju, koju je režirao u maju, koja je zapravo postavljena negde oko 15. maja nakon one strašne tragedije, on je sam donosio, ja ne znam koliko lišće je doneo iz košutnjaka. I to je tata spominjao, ovo je sve Jagoš sam na rukama doneo. Izgubili smo velikog, velikog umetnika, izgubili smo svakako jednog od naših najvećih reditelja, da se nadamo da ćemo znati da ga pamtimo onako kako je zaslužio. Hvala ti, hvala. Hvala najlepše, ja tebi želim predivan nastup sutra. Hvala i nadam se da ćemo se videti. Hvala, mila moja. Elena Kovačević je bila naša gošća. E sad iz Holivuda i sa time ćemo završiti, stižu neke dobre vesti. Posle 146 dana štrajka, Udruženje scenarista Amerike je postiglo preliminarni sporazum sa velikim studijima i streaming servisima o novom trogodišnjem ugovoru koji sada obećava da će se štrajk okončati. Sa velikim ponosom možemo da kažemo da je ovaj dogovor sjajan, sa dobitkom i sa zaštitom za pisce u svakom sektoru članstva. To stoji u mailu koji je pregovarački odbor Saveza američkih pisaca prethodne noći poslao svojim članovima, uz napomenu da odluka o štrajku ostaje na snazi sve do potpisivanja sporazume, što bi, kako sada stoje stvari, trebalo da se dogodi sutra. I time će zvanično početi nova era rada čuvene fabrike snova. U posebnom sporu su glumci, epilog njihovog protesta za sada se ne nazire. Dakle, rešeni su pisci, a prekid rada koji je počeo 2. maja, kalifornijsku ekonomiju za sada košta milijarde i milijarde dolara. Mislim da idemo do Niša na samom kraju emisije sa jednom neobičnom pričom o trešnjama i o crvima. Nešto što nikako ne volimo ni da čujemo. Ali Nišlija Nebojša Stamnović je poznat kao Neša Travka i kaže da u stvari crvi imaju mnogo više proteina nego meso. Zato ih on gaji. Preporučuje ih što više kao visokokvalitetnu hranu. Oni koji su probali to što on nudi kažu da su hrskavi, da su ukusni i da podsjećaju na čvarke. A ako volite čvarke, ja vam se izvinjavam. Njegova kuća krcata je lekovitim travama i tinkturama, a kada kuva, ukuse kombinuje uz puno mašte. Danas je sušio tartufe u redni sunčanice, koje će jednoga dana biti sastojak nekog namaza ili ukusne supice. Navike u ishrani ljudi se menjaju. Ove današnje kritikuje. A i mi smo jeli meso pre 100 godina od slave do slave. Beoleba se zvao kolač, a danas svaki dan jedeš beoleba, svaki dan meso da možeš da ručaš bez mesa. A od belog brašna i žive se ode i pravi se lepak za tapete. Nije lepak za tapete, već po preporuci Neše Travke crvići. Stepen gladi i otvorenost uma uređuju meni. More, kad si gladan, jedeš svašta. Pa ne, gledamo ovaj Discovery i ovo, znači tamo ljudi jedu, imaš mnogo crve, imaš ove crve podkrunjake što su pod korama, oni su mnogo, mnogo veći. Dakle, to su čisti proteini. Dakle, sad to bi čovek u glavi trebao da prekobaci. I onda nema problema. Njegovo interesovanje za crve kao hranu počelo je pre nekoliko godina. Znači, to su crvi brašnjari koji su oko 2,8 mm, 3 mm, žive na mekinjama, hraniš ih ovsenim pahuljicama, voćem koje nije prskano, jabar lično, kruške, tikvice sad su aktuelne, zimi pečenke, jabuke. Dakle, crv je propraćen, znaš šta je pojeo. A spremanje crvića izgleda ovako. Malo kukuruznog ulja, malo soli i origana. I kako se to jede? Za predjelo? Ma to je bitno da probaš. Bitno je da probaš. Jede se kako hoćeš. Znači, možda se ubaci u neko jelo. Pazi, ja sad mogu da ih karamelizujem. Znači, stavit ću, eto, to je dobra ideja. To ću da napravim sledeće, to će da bude karamelizovani. Uradit ću ih u šećer. I onda mogu da budu tako da stoje u kolačiću, možda stoje na vanilici. Tvrdi da su crvi kvalitetnija hrana od mnogih suhomesnatih proizvoda. 2 kila crva su ti kilo proteina,
a u kilo mesa imaš samo 5% proteina. A ove proteine žele svi da probaju. Ima, znaš, kao ja, kao neću crve, znaš, i onda kad vide pojeo ovaj, pa onda kao da ja da probam, znaš, ono, gladne ti oči. Za one koji nemaju gladne oči i otvoren um, evo i drugačijeg menija. Dakle, vurda sa vrganji, hrono hleba od Heljde, tartufi puter, brusnica i jedno jajce od prepelice. Šta ima slađe ovaj? Znači, ja bih ovo nazvao perfektan zalogaj. Neke od ovih perfektnih zaloga je Neša Travka kuvao i na Hilandaru, a za Kitchen TV snimio je serijal od 100 epizoda. Povremeno i onda kada mu se kuva, vrata kuće otvara i za građane, pa se ovde mogu pojesti neka davno zaboravljena jela, ali i po nešto sasvim neočekivano. Olivera Saše Kradulović, Niš, Televizija Nova. Družimo se mi ponovo i sutra, tačno 17 časova i 30 minuta. Ja vam obećavam, bez crva, sve najbolje vam želim, ostavite uz Novu.